Prvog dana vikenda nova grupa dece iz Obrenovca krenula je put Tare, Goča i Bukulje. Narednih nedelju dana na najlepšim srpskim planinama boraviće 300 učenika iz osnovnih škola Jovan Jovanović Zmaj, Jefimija, Nikola Tesla iz Kele i 14. oktobar iz Bariča. Kao i uvek uoči svakog odlaska, vladalo je veliko uzbuđenje na prvom mestu dece kojima su ekokampovi namenjeni. Šta je to što ti očekuješ na ovoj rekreativnoj? Da bude lepo i da nam bude vedar dan. E, ali malo je hladno, možda bude i snega tamo. Možda. Jel se raduješ snegu? Da. Sestra mi je pričala kako je bila, ona išla na Goč. Jel se radujete vi ovom putovanju? Da. I mnogo ćemo se lepo provesti, ali kad se budemo penjali, mislim da će nam biti malo teže, da će se svi umarati. Imat ćemo tamo partije, maškembale, žurke i još mnogo toga. Ja sam čula bit će i nečiji rođendan. Pa bit će moj rođendan. Ili si pripremio za žurku? Jesam. Šta si poneo za to? Poneo sam svećiću, 8 godina punim. Program Eko kampovi ne vole samo deca, već i roditelji koji su sigurni da svoje mališane šalju na bezbedan put. Spakovali smo se, evo, deca idu po ko zna koji put na Bukulj. Kažete, idu po ko zna koji put, pa lepo i ušteda za kućni budžet. Pa jest, s obzirom koliko nam je opterećen kućni budžet, ovo nam dođe kao neka mala olakšica. Koliko imate dece? Troje. Biće njima super, lepo će se oni provesti i uživati, tako da će biti sve u redu, mi se nadamo. Da im bude dobro, brine se Centar dečijih letovališta, koji ovaj program dugi niz godina realizuje sa gradskom opštinom Obrenovac. Kontinuitet je bitan, kontinuitet se nastavlja, ispraćamo grupu po grupu i radnici Centra dečijih letovališta ih dočekuju tamo i odmah će imati neke zanimljive aktivnosti u kojima će, verujem, uživati i normalno najlepše emocije i najlepše sećanja nositi sa naših objekata. Bili smo u bilasku kod njih i stvarno smo vidjeli da ljudi koji tamo rade vode računa, da učiteljici isto jako vode računa, tako da roditelji nemaju brige oko toga. Ispunjen im je dan, to je jako bitno, što kada su napolju, što kada su unutra sa časovima i to nam je jako drago i mislim da će se to nastaviti onako kako treba i zadovoljni smo tim. Odlazak ove grupe dece na planine zaokružit će plan i program projekta Eko kampovi za ovu godinu. Program za 2024. počeće da se realizuje u drugoj polovini decembra.